Думаю, добрось новую эпизоду. Наверное, прямо сильно было. Клейтово. Далее могу тюду моего допромачу. Человек. Так ты любишь, скажем, Люна. Люна, обязательно лайкайте этот клип и подписывайтесь, подписывайтесь на душу Максима и Люны. И сам айди на клип. Гуляйте, что же тот человек промышлил, если видели мало при... Брате, его да видите. Не, это не то. Да, то и то. Гуляйте, кака будава. Не могу да верим, брате. Ко е будала, нема вече будалу. О, Люна, я лучше му гуляйте 2 минута. Gledajte, brate. I ovaj... Znači, Ljuna je ovaj čovjek zna da igra futbal, ali ne zna šutira. Vidiš šta promašlja, gledaj čovjek kako mu se popasavao. A on nije, tren se ljuti, pa normalno se ljuti, gledaj. Čovjek mu dobro dobaci... Kada se mi lajke? Ovo je malo buntan Ljuna, ali možete da vidite. On mali sam se teraz, on šutnuo preko gola. I čak i ja ne bi promašio to, ljudi moji. Ja bi dao 100% go. Gledajte, brate. Kako bo lik promašio 1 minutu, re. Koliko ima još 1 minut. Još nekoliko sekundi, znači gledajte, brate. Čovjek što uradi. Ma evo da vidite. Lele. Lele, ljudi moji. Gledajte, pažljivo. Čovek. Čo mi ne mogu da veruje. Ja bi to dao za glavu ovako. Samo polako. To znam ko mi prošao. Gledaj. Ne mogu da veruje malo. Ovi ljudi su poludeli načisto. Ljubio. Ovdje nema više ništa, tako da ćemo gledati nešto drugo. A evo, vidim šta je ovo. A, čekaj, vidim ovo šta je. Čekaj, evo. Ajde da čuvam. Da vidim šta je ovo. A, najbolji golovi, znači, ljumi, evo. Najbolji golovi. Evo da vidite, ljumi. Ovo je gol. Vidite od malo pre kakav gol. Dao go. Sad ću vidim nju. Moj dao oto go. Oto go dao čovjek. Hvala, čujete vam. Mi boli golovi. Šta je ovo? Čuo su samo golovi koji su najglupi. Da, da je auto go čovjek, gledajte. On to naš narmen nem pojma ljumaj. Evo sedmi. Narmen, nem pojma više ljumaj. Da ja pričam 3 minuta epizoda. Ne mogu ja to da veram. Ušao gol, ljudi me, da brinite se da je on izbio. Gledajte, ušlo. Samo on izbacio. Gledajte kakvu budalu. Tu ima jasno ozno i ovu budalu, brate. What the fuck, ljudi me. Šta je ovo, kako ovo dao to gol? Lele, čovek. 3 minuta, lepe, to ljudi me. Mogu više da gledam ovi ljudi, brate. A jo, ljudi me ne mogu da gledam. Ne mogu više da gledam. Brate, šta je ovo? Kakvi su ovi ljudi, brate? Nemam pojma da igraju u futbol. Či gledajte. Evo... Ljudi me, napišite mi dole komentarima da je ovaj budala. Pišite mi 4. Da gledamo. Gledajte. Feliš ljume i ove moguće, samo Feliš kutario. Čovjek gli, da bi si joj lijepo na golmana. Umjesto da izbija on da auto go. Čovjek poludao. Če ne mogu da više da gledam ove budale.
Весул, гей. Нема овак. Нам пойма, нема што се овде десило. А, ова, ова. И дао го. Ауто го. Какав... Не могу више ljumi за ovi ljudi да брате гледам 5 минута за епизода. Najveće budala, ti ćeš njega da dribaš. Kako možeš gomanda da driba čovjek? Gli, gli, gli. Najveće budala, brate. Treba, ja bi ga prodao, ne bi ka ja izbacio ljuma, ja bi ga prodao. Evo, neki tamo gomand. Bravo, bravo. Ako idu se, možete da uzme loptu, brate. Kako budala. Gledajte. Man dao go. Bude vero. Znači, lik se oko lizno. Gledajte, budalo. Gledajte, budalo. Znači, lik se oko lizno, pa tako i ti treba, brate. Evo, gotovo dalje me. Ne da gledam još nešto, hajde da im možemo. Dok, svi da, nemojte zbojite. Lupite, nemojte zbojite, lupite taj like, lupite taj subscribe i prijatite se na Dušu Maksimović. I svi na sljedeći epizodi, čao!